Marija Kulić strpljivo je slušala izlaganje Tare Simov, koja je ovog popodneva imala još jednu svađu sa Matejom Matijevićem, a navela je da je on glavni krivac za sve što se među njima dogodilo. Ona je u prolazu srela Mateju kako bi saznala koja je njegova verzija priče na to što je on odgurnuo u toku razgovora za stolom, a onda se sa informacijama vratila u rehab kako bi Tari prenela šta je saznala. Evo sad sam pričala sa njim. Rekao je da si mu prijetila da će da prođe kao tvoj bivši. Ja sam mu rekla da nije u pravu za komentarisanje i to da treba da ćuti za stolom. On je rekao da to nije samo problem, rekla je Marija. To on radi, ispada kao da ja trčim za njim, rekla je Tara. On je rekao da mu nije bilo dobro i da nije u stanju da se svađa sa svima. Rekao je da neće da ga ti predstavljaš. Smeta mu što psuješ, rekla je Marija. To je ista situacija, nesrećan je sa mnom, ja sam sve gutala i ćutala, rekla je Miljana. Tara je bila vidno besna zbog toga što je shvatila da se Mateja sve više udaljava od nje, a da li će njihova ljubav pobediti povrh svega, preostaje nam da vidimo.